Dobar dan i dobro nam došli. I danas smo zajedno među nama na Novoj. Moj gost u prvom delu emisije danas će biti košarkaški trener Duško Vujošević. A zajedno govorimo o inicijativi za bratimljenje Novog Sada i Splita. Naši gosti su Robert Čoban i glumci Aleksandra Janković Splića i Goran Bogdan. Ovo su nam teme dana. I Vučić i Kurti danas ipak u Briselu. Nepoznato je da li će zajedno sesti za sto. Ana Brnabić prosledila Skupštini predlog za razrešenje ministra pravde Radeta Baste. Nemačka ambasada odbacila Gašićeve tvrdnje da je ubica Olivera Ivanovića pod zaštitom Nemačke. Jednostavno, način na koji je on izneo tu informaciju o tome da zna ko je ubica Olivera Ivanovića, mene podsjeća na jednu situaciju gde on spinuje i na neki način pokušava da pusti tu vest kako bi sve ostalo bilo na neki način umagli. Šta je Kosovo za opoziciju, a šta opozicija za Kosovo? Ono što je trenutno među građanima vlada i generalno društvo na severu Kosova jeste velika podeljenost i velika ostrašćenost prema svima, pa čak i prema onima koji zapravo nisu krivi za ovu situaciju. Gradonačelnik Beograda za među nama ponovio da su za njega aktivisti sa Savskog nasipa ludaci. Mogao sam tako da ih ne nazovem, to je točno. A sam se odlučio da ih nazovem. Znači, stojite iza toga? Pa, kako da vam kažem? Ljudi moraju da stoje iza svojih reči. Expo 2027 u Beogradu. Kakav će biti odnos uloženog i zarađenog? Među nama je ekonomista Danilo Šuković. Zajedno među nama o građanskoj inicijativi da se Novi Sad i Split pobratime pričamo sa glumcima Aleksandrom Janković Splićom i Goranom Bogdanom, a dolazi nam i Robert Čoban. I da krenemo, uprkos drugačijim stavovima prethodnih dana, danas su u Briselu i Aleksandar Vučić i Albin Kurti. Po svemu sudeći, neće biti zajedničkog sedanja za sto. Šef evropske diplomatije Josep Borelj organizuje seriju odvojenih sastanaka sa liderima Srbije i Kosova, usmerenih na pronalaženje načina za deeskalaciju tenzije u odnosima dve strane. Kako se navodi, reč je o sastancima za upravljanje krizom. Borelj se najpre sastao sa Albinom Kurtijem, a potom i sa Aleksandrom Vučićem. Očekuje se da se nakon završetka današnjih razgovora Borelj obrati javnosti. A premijerka Ana Brnabić prosledila je predlog za razrešenje ministra privrede Radeta Baste Skupštini Srbije. To je potvrdio za danas sam ministar Basta. Kako je naveo, razgovarao je sa Brnabićkom, koja mu je rekla da je to zahtev lidera koalicije SPS Jedinstvena Srbija, Ivice Dačića i Dragana Markovića Palme. Basta kaže da je povod za razrešenje to što je on tražio da Srbija uvede sankcije Rusiji. O ovom zahtevu za razrešenje raspravljaće Skupština, a zanimljivo je da dosadašnji ministar privrede očekuje da naprednjaci neće podržati njegovu smenu. Idemo mi dalje. Znamo ko je ubio Olivera Ivanovića. Ovu rečenicu čuli smo na jučerašnjoj skupštinskoj sednici od ministra policije i od nekadašnjeg direktora BIA Bratislava Gašića. On nije otkrio ime ubice. Međutim, jeste rekao da je on pod zaštitom Nemačke, iako ambasada Nemačke kategorički tvrdi drugačije. Od tog trenutka sve oči javnosti ponovo su uprte u ovaj slučaj. Skupštinska rasprava o nepoverenju ministru policije Bratislavu Gašiću juče je skliznula u sasvim drugom pravcu, pa se čitava javnost sada pita ko je ubica Olivera Ivanovića. I mi tačno znamo ko je ubica. I tražili smo od nemačkih organa po čijem je zaštitom u ovom trenutku taj čovjek da nam daju podatke. Imamo slike i sa aerodroma Tirana kada je sleto. I naše pitanje je stalno bilo i našim partnerima, prijateljima našim. Dajte nam snimke satelitske kamera. Kažu, ne može, bila je magla. Na odgovor Nemačke ambasade nije se dugo čekalo. Kategorično odbacujemo optužbu da je počinilac ubistva Olivera Ivanovića pod zaštitom nemačkih vlasti. Savezna vlada nije primila zahtev srpskih vlasti po ovom pitanju.
Dok Nemačka negira navode ministra policije, u jednom mediju pojavilo se ime navodnog ubice Olivera Ivanovića. A dok javnost sluša tvrdnje iz Skupštine, na isti način one dospevaju i do Oliverove porodice. Za ovih 5 godina od nadležnih organa primili su samo jedan poziv. Ta senzacionalistička izjava vam je nalik onim naslovima na onim portalima žute štampe kada imate takav naslov koji vas poziva da kliknete, a onda shvatite da u tekstu apsolutno ništa ne piše što ima veze sa naslovom. Tako tretiram i ovu izjavu ministra. Dakle, on je samo bombastično nešto izjavio, a kasnije iskoristio jednu recikliranu priču koja je pre izvesnog vremena na nekoj konferenciji za štampu dovela neko ime albansko u vezu sa ubistvom. Međutim, ni tada ni sada nije rečeno kako se to ime dovelo u vezu sa Oliverom Ivanovićem, objašnjava njegov bratanac. Smatra da je ovo način ministra Gašića da skrene pažnju javnosti sa drugih afera. Da li je i šta ministar Gašić, koji je do skoro bio direktor BIA, uradio u trenutku kada se Oliver zvanično obratio BIA i ukazao na to da ima problem sa ličnom bezbednošću, da mu neko preti. Šta su bili koraci? Šta je BIA postupila u tom trenutku? Ima mnogo toga zašto, ali se ja bojim, ne bojim zapravo, za ovih 5 godina sam sada već uveren da mi odgovore nećemo uspeti da pronađemo. A izgleda da to ne polazi za rukom ni poslanicima opozicije na skupštinskim raspravama. Oni na taj način žele sebi da kupe vreme, žele da jednostavno tu vest puste u etar i da se ljudi bave njom. Način na koji je on izneo tu informaciju o tome da zna ko je ubica Oliver Ivanovića, mene potiče na jednu situaciju gde on spinuje, gde na neki način pokušava da pusti tu vest kako bi sve ostalo bilo na neki način umagli. 5,5 godina posle ubistva Olivera Ivanovića, jednog od lidera kosovskih Srba, istina o tom zločinu i dalje nije ništa bliža nego prethodnih godina, iako je sudski proces u toku. A slučaj će, prema rečima Aleksandra Ivanovića, biti rešen tek kada onaj koji je odgovoran za to bude snosio posledice. Marija Čanković, Televizija Nova. Nastavljena je sednica Narodne skupštine, čija je tema i dalje izglasavanje nepoverenja ministru unutrašnjih poslova. Ako uopšte ima potrebe da se to kaže, i današnji dan obeležile su međusobne prozivke, pa i pominjanje poligrafa, brojnih afera, skakanje sa teme na temu, ali i skakanje u vatru pojedinih aktera. Možda i najzanimljiviji duel imali su narodni poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta i ministar policije Bratislav Gašić. Ima još jedno pitanje za vas, Bat. Pre više decenija, dok ste fugovali pločice, da me neko došao i rekao, vidi bato, bit ćeš ministar vojni, bit ćeš direktor BIA, bit ćeš ministar policije. Šta biste mu rekli tada? Dakle, vi ste Bratislave Gašiću sad ministar policije, a trebali bi da znate šta se dešava u ovoj zemlji, i vi to vrlo dobro znate, kad je u pitanju kriminal. Gospodine narodni poslaniče, ja ne znam otkud ovolika intimizacija da vi mene oslovljavate sa nadimkom mojim. Tako nešto mogu sebi da dozvolim u ovoj sali, možda Miroslav Aleksić, koji me poznaje 25 godina, Srđan Milivojević, koji me poznaje 50 godina. Vi, sigurno da ne. Jedino ako je ta intimizacija ne ide preko Kruševačkog Rubina, pa mislite da smo time... Ludaci. To je upućeno građanima koji protestuju protiv radova na Savskom nasipu, i to od strane gradonačelnika glavnog grada Aleksandra Šapića. I sve to na javnom servisu. Pomalo zbunjeni ovakvom retorikom, pitali smo gradonačelnika da li i dalje stoji iza svojih reči. Čujte šta je odgovorio. 15 ludaka. Tako je gradonačelnik Šapić sabrao i nazvao one koji se protive radovima na Savskom nasipu. 100.000 ljudi čeka da mi tamo sprovedemo, da bi mogli da sprovedemo vodu i struju legalno. Njih 15 ludaka je nas zablokiralo,
podelilo letke da će da se poledilo. Nemojte da ih vređate, hoće da vas tuže, gospodine Šapić. Nek me tuže slobodno. Neke još dodatne stvari spremam u toku leta, ali više odlučio sam da neke stvari ne najavljam, zato što ovi zlikovci odmah krenu da ih opstruišu. Koji zlikovci? A ti koji opstruišu. Iako možda deluje čudno da jedan visoki zvaničnik ovako naziva građane, danas nam je potvrdio da stoji iza svojih reči. Upitan da li je adekvatno neistomišljenike i aktiviste nazivati ludacima i zlikovcima. Zašto to, gradonačelniče? Uputio sam samo ludaci. Samo ludaci, a vi ste ih sad nazvali zlikovcima, jer nisam definisao ko su zlikovci. To sam ostavio da sami zaključite. A za njih sam rekao da su ludaci. To mislim i dalje, da ne može normalan čovjek da zablokira. Ne može prvo da optuži upravo grada da hoće poplavi Novi Beograd. Mogao sam tako da ih ne nazove, to je tačno. Pa sam se odlučio da ih nazove. I naravno, ne mogu ja da znam da li su oni stvarno klinički ludi, jer nisam stručnjak za to. Ali termin ludak se koristi u srpskom jeziku za nekoga ko radi stvari koje su neobjašnjive. U tom smislu sam rekao ludaci. A šta za to vreme rade oni koji su nazvani ludacima? Ili čak i zlikovcima, pa ja mislim da je to u skladu sa njegovim karakterom nasilničkim, koji je već iskazao u ranijim prilikama, kada je javno ljudima pretio da bi im iščupao srce kad bi ih sreo na ulici. On ima takav jedan običaj da govori veoma uličarski. Ono što je on uspeo da izjavi i činjenično nije tačno. Radove je zaustavio upravni sud. Umeđu vremenu su dobili zvaničan dokument Srbija voda koji pokazuje da se grad u novembru 2022. obratio toj instituciji sa zahtevom da im se izdaju tehnički uslovi za obavljanje radova. U projektnom zahtevu koji su oni tom prilikom podneli, lepo piše da je u pitanju izgradnja, a ne rekonstrukcija infrastrukture radi dovođenja vode i struje za 32 nova objekta, odnosno izlicitirana objekta na Savskom keju. Tako da su oni vjerojatno pribegli jednom triku da tu izgradnju proglase za rekonstrukciju. I to je vjerojatno nešto slično što je Šapić uradio i privatno sa svojom kućom na Bežanijskoj kosi. Iako su radovi stopirani, po dolasku su nas zatekli ostaci nekih drugih, prevrnute betonske žardinjere i beli tragovi po delu puta i šetališta. Privatna firma koja se bavi raskrčavanjem zemljišta je procenila da je jeftinije da pretera svoj buldozer preko krune Savskog nasipa od bloka 70A do ovde do kraja bloka 45 i usput da sruši ove žardinjere, jer očigledno nije mogao da prođe tamo. To se desilo jutros u cik zore, mi smo naravno to prijavili. Ekipa koja sada već kroz šalu sebe naziva ludaci, podnela je zahtev RTS-u da iznesu, kako navode, demanti na pogrešne informacije koje je gradonačelnik imao prostora da kaže. Irena Štikovac, Televizija Nova. Naš prvi gost danas, evo sa kojim ćemo popričati o svim ovim aktuelnostima, košarkaški trener Dušan Dule Vujošević. Dobar vam dan i hvala što ste nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Šta kažete vi o ovom načinu izražavanja koji deluje da nekako je sve popularniji poslednjih nekoliko godina? Kao da se jako teško pronalaze sve gore i teže reči i izrazi, pa evo sad se pravimo to da je reći za nekoga ludaci potpuno normalno. Pa naravno da nije normalno. Mislim, ja sam isto u svojoj javnoj delatnosti, koja nije samo trenerska bila, bio sam i predsjednik Jugoslovenskog sportskog društva Partizan i selektor iz Srbije i Crne Gore, i znao da u obraćanju sa igračima i sudijama upotrebljavam raznorazne reči koje nisu za javnu upotrebu, ali opet smatram da neko ko je na mestu Branka Pešića treba čuvati dostojanstvo tog mesta i da nema potrebe da koristi taj izraz, pogotovo kad znamo šta je po pitanju te gradnje urađeno na Savskom nasipu i prosto to najbolje pokazuje i stanje kompletno u celoj zemlji. Je po sistemu spojenih sudova u svakom segmentu društva
se dešavaju neke stvari koje u normalnim zemljama zaista ne mogu se desiti. I sad kad govorite o ovoj situaciji Savskog nasipa i kad govorimo o tome, ne mogu zaboraviti, na primjer, kad je predsjednik zemlje govorio pa baš vam smeta to što je izgrađeno, ta građevina koja je izgrađena na Pančićevom vrhu. Mislim, ako nešto simbolično treba najviše da smeta njemu, pre svega, i ljudima koji obavljaju te funkciju, to je nešto što je tamo, što je tamo napravljeno i jednostavno teško je Beograd sačuvati od tog, kako se već to zove, investicionog građevinarstva. Od te divlje gradnje. Da, ali dobro, to je samo jedan od beogradskih problema. Kako, jel pratite sve što radi Radinovi? Još jednom da naglasim da je još uvek nije gotova borba za Krunsku ulicu. Milenijum je kupio većinu tih starih zgrada koje predstavljaju srž nekoga duha grada. I ono što jeste Vračar, da? Jeste. Da. Dobro, to sve pratimo s pažnjom i naravno da svi Beograđani to prate. Ne samo s pažnjom, prate sa velikom bojazni u što će se pretvoriti njihov grad, kao što prate sa strahom i bojazni i ovo sve što se dešava na Savskom nasipu. Šta vi kažete za ovaj prvi period gradonačelnikovanja Aleksandra Šapića? Kakve poteze je vukao? Pa nisam to toliko pratio da bi smatram da grad mora da bude čistiji, pošto sam ja kučkar. Onda svi mi koji imamo pse, kad prođemo po tim, nema puno ni prostora gdje oni mogu da šete, ali uveče, kasno uveče, normalno noseći sve što je potrebno za higijenu, vidimo koliko je, na primjer, Mitićeva rupa prljava, koliko je bačeno hrane i raznih stvari tu. Prosto vidimo neke stvari koje je običan građanin koji ne zalazi po parkovima vidi. Onda tamo vidim jedna prva ona klupa kad se siđe iz pravca Njegoševe. Ova deca su je jednom u gredu razvalila pre jedno 4 mjeseca. Skinuta je ta greda i nije vraćena. Pa onda kad se vraćamo Njegoševom, ima jedan deo gde su iz nekih određenih razloga skinuto one počice sa trotoara. To stoji, to je blad. Mislim, te sitne stvari. Znači, ne održava se grad. Ne održava se grad. Verovatno nije njemu sasvim jednostavno i očigledno je u konfliktu sa prethodnikom koji kontroliše te neke službe gradske čistoće ili neke druge. Sad, šta je sve tu koruptivno? Ko je tu više kriv i na koji način? Ali imam osjećaj da bi to moralo bolje da bude. Ali moralo bi bolje da bude i opet ono što ja najviše se zalažem za zaštitu ovoga Kalemegdana. Kažem i Krunske ulice i onoga što je još malo ostalo od staroga srca grada. Da, od toga da Beograd liči na Beograd. A što se tiče ovoga oko ovih karate autobusa, čini mi se da je tu korupcije bio više sklon neko drugi. Dobro. To verovatno će se to sve pokazati ovako iz koraka u korak. To je utisak. Je li vam liči Beograd na nekadašnji Beograd kada odete u šetnju svakog vikenda već? Mislite u šetnju? Mislim da, u protestnu šetnju. Pa znate šta, meni to vraća određen optimizam. Ne način kako se to vodi, i to smatram značajnim da iznesem svoje mišljenje, ali ono što sam najviše bio zabrinut kad je u pitanju Beograd, to je što su se dešavale takve stvari pojedinačno na koje uopšte nije reagovan. Sad, dajde da kažem, jedna među poslednjima je slučaj ova dva inspektora vezano za Jovanjicu iz 4. odelenja, Sentinog sina i ovaj Matić se zove, ovaj drugi čovjek. To bi u onom ranijem Beogradu ne bi bilo moguće da se desi u nekoj normalnoj vlasti, a kad bi se desilo, sigurno bi izazvalo takve reakcije da prolazi su stvari i stvari dešavanja bez reakcije.
Ali mislite da ovaj broj ljudi na ulicama koji je veliki i koji opstaje veliki, dakle veliki je već skoro dva meseca, je li toliki broj ljudi govori o tome da ljudi sve više jesu svesni šta se sve dešava, šta nam se sve radi i da imaju tu neku želju da se stvari menjaju? Ljudi koji imaju mogućnost u Beogradu da prate ove i kablovske kanale su puno više informisani i oni su odavno svesni, ali jednostavno ima jedna knjiga koju sam zbog sporta čitao od Kineza, ne znam, imam problem s imenima, 2000. godina pre nove ere ili ne znam kada je pisao Umeće ratovanja. I onda je Bob Knight jedan od najvećih trenera američkih u ovoj košarci amatersku Indijanu je vodio. Bio je jako značajan motivator i sve govori pobjeda je stanje duha. To je vezano i sa nečim što u toj knjizi piše. Ja sam mislio da ovaj narod totalno izgubio kiču. Ako trpiš onaj helikopter koji umjesto da sleti na Batajnici ili na VMA se prebacuje na Surčin, pa ljudi izginu. Pa se posle toga izdaju saopštenja da je taj čovjek pijan bio što je vozio, što je zbog slikanja nekih ministara praktično poslat u pogibiju. Pa, ajde, kad već pričamo o tome šta se desilo sa onim čovekom na vežbi koji je u tenku... Isto preminuo, da? Preminuo, kako nikakvih minuta ćutanja na njegovom sahrani niko nije došao. Pa onda, mislim, ne pričam hronološki, ali to je već postala... Nešto što ne treba dokazivati, to su aksiomi postali, već ljudima je jasno. Ali mislite da su ljudi probudili, su počeli da reaguju? Sigurno da reaguju, skupilo im se. Kad je u pitanju Beograd na vodi, naravno da je on lepši od onoga što je bilo pre toga. Međutim, način kako je u noći kad je... Koja je to bila godina kad su izašli u maskiranje? To je bila noć izbora u Hercegovačkoj ulici. Koja je to godina? Da, ali je bila 2016. Znači, te noći izbora, kad su dobili ljudi sa maskiranim, on im ruše na jedan način, vezuju onog čoveka koji umire posle toga. Mislim, ne radi se o tome. Naravno da je ovo sad što je lepše od onoga što je bilo pre toga kada je sve bilo zapušteno tu. Ali je to isto toliko ružnije od onoga što je moglo da bude. A pravni način, način kako je to izvedeno, govori, kako da vam kažem, ja sam davno nekad čitao knjigu Nikole Miloševića Marksizam i jezutizam. I on se, sećam se, bavi se situacijom, analizira Staljina. I kaže da li je čovek koji je izveo pljačku onoga sibirskog voza u doba Kraljevske Rusije da bi, u ime i u potrebe finansiranja revolucije, da li je čovek koji je tom bio u stanju da uradi mogao kasnije drugačije se ponašati nego što se ponaša. Pa ova vlast je mnogo puta pokazala taj svoj neki apsolutizam, neku svoju sklonost ka korupciji, napravila je ogromne, ničim zaslužene socijalne razlike koje se ne svode više na različite klase, nego na kaste koju u doba Indije, ono, više sam i zaboravio, mislim, i mislim da nije potrebno se nabraja. To je, eto, možete pročitati tekst ovoga, autorski tekst u prošlom Ninu Jove Bakića koji je taksativno napisao sve te stvari. I to je, ja se plašio da narod nema, da je toliko slomljena kičma narod, da nema snage da reaguje. Međutim, ja sam toga 3. maja i dan i po pre toga bio sa familijom u Trstu. Pošto ja na dijalizi, vrlo mi je teško da organizujem bilo kakvo putovanje. Ovdje, na primjer, vi u Evropi, kad se na dijalizi, samo tražite zahteve, na primjer, ako ste iz Francuske, za Italiju. Oni će vam obezbediti, dolazite s dokumentima, sve vas čeka. Ovdje, kad idete u Crnu Goru, mora da plaćate puno više nego što vam refundira zavod. Onda 30 dana pre toga mora da tražite da bi se to dobili itd. Kad se čulo da je to, govorimo o ovu decu koja su 3. To je maj bio, ali tako? 3. maja su ubijeni. 3. maja su oni krenuli u školu i još se nisu vratili. I to je, stvarno, mislim, ja znam, pošto stanujem relativno blizu i sa psima prolazim tuda,
Mislim, neću da budem patetičan, ali mislim, znam koliko sam plako ja. Pa nema tu patetike, gospodine Vujošević. To nas je sve udarilo. Sad da vam kažem, to je prosto, mislim, da ova vlast nema direktnu odgovornost za to što se desilo. Mada u svim školama postavljaju direktore koji su članovi njihove stranke ili stranke ovoga socijalističke, ali puno više svoje stranke. Znam iz iskustva kako se ti direktori ponašaju. Ja bih voljela da vas vratim na ono što ste mi rekli na početku. Kažete, voleo bih da malo popričamo o tome, o organizaciji samih protesta. Šta vam se to ne dopada? Sad ću vam reći. Mislim da je to jako važna stvar. I ne bih voleo... Već i onako, kažu mi neki prijatelji, ti si talentovan, zaratio si s ovima na vlasti i s ovima koji će biti na vlasti. Pa, možda i jeste. Da vam kažemo, sad, kad je predsjednik Vučić bio zadnji put na Hepiju, tu mi je jedna od scena, kad sam se onako od srca nasmio, kad su mi bili polusimpatični i on i ovaj Marić. Kad ga Marić stalno prekida, on pravi grimase i kad ga je na kraju rekao da će podcast da napravi s njim, ali na kraju te emisije on je mene direktno pomenuo. Ja sam kao ja navodno ušao u sferu u arenu politike i da će onda on sad meni da odgovara ko da... Ja trener Partizana nisam već 6 godina, a u sferu politike ušao sam prvo... Politikom se bavim ceo život u smislu da pratim šta se dešava, se politika bavi sa mnom. A kao predsjednik Jugoslovenskog sportskog društva sam prosto... je bila nužna odbrana, jer Vučić je stvarno krenuo da uništi sportsko društvo Partizan, u čemu je, kada je u pitanju fudbal, pa verovatno i sportsko društvo u dobroj meri uspeo. A dobro, to se ne oprašta danas. Videli smo to i sa glumcima. Ali vidite, i opozicija ne pominje moje ime zbog toga što sam skrenuo pažnju na Đilasov odlazak u... Kad Cvetin Milivojević, je tako, kaže da je tog momenta odnos glasova u gradu bio 56-54 za opoziciju. Otišao je sam, bez dogovora sa koalicijom i bez zasvedoka. Bio je prevaren, je li to rezultat? Bio je prevaren. Običano mu je nešto što se nije desilo. Samo da vam kaže, za to što je prevaren, to dalje on snosi odgovornost i on treba da isporuči beogradski izbor. Problem je što je bez dogovora. Otišao da u momentu kad je Vučić gubio Beograd od opozicije, ja ne pa... Tako razmrstno... Šta je sada što vam smeta? Zato što generalno je neki komentar da opozicija se ponaša jedinstvenije nego što se ponašala ikada. To je komentar od ovih koji su u organizaciji ovih protesta. Prvo, protesti su organizovani na osnovu muke i besa građana za ova dva ubistva u Ribnikaru i tu je kulminiralo i u selima oko Mladenovca. Ali ne zbog toga, pogotovo mislim, ovi naši koji su na vlasti, oni ne shvataju šta znači izvedena odgovornost. Oni pričaju nisu krivi. Pa naravno da nisi kriv. Čitaju o krivici i odgovornosti od ovoga i Jaspersa i Hane Arendt i tako, mislim, zna se da je u nekom sektoru. Da, Boris Tadić, kad je bio prošle nedelje kod nas, rekao je... Samo ćete me pustiti da vam odgovorim, ovo je vrlo važno. Pustite me da ispričam. Znači, ovako, građani se spontano okupljali na Cvetnom trgu i određeni broj ljudi iz opozicije koji u parlamentu je iskoristio to raspoloženje i okupljanje da se krenulo prvo one komemorativne šetnje sa ćutanjem koje su stvarno bile fantastične i pretile i tako dalje. E sad, organizacioni odbor. Zbog čega parlamentarne stranke uđu u organizacioni odbor? U taj organizacioni odbor možda uđe svako ko želi da... Prvo, velika je tu otvor da Boris Tadić bude... Ajmo malo da uđemo u dijalog. Parlamentarne stranke možda zato što ih je odabrao narod. To je bila koalicija oko Đilasa, koja se odmah raspala posle toga. Ali su u Skupštini, je li tako? Ali su u Skupštini, odabrani su. Jeste. Ali ovo nema veze s tim. Ovo sad treba budu sve opozicione stranke i svi ljudi koji imaju neku ideju. Kako će se pojave mladi lideri? Ko će da ih bira? Đilas ili ne znam ko? Ko bira govornike?
Pri tome ja stvarno neću da pričam i ne želim da pričam. Bolestan sam čovjek. Kad sam se prošli put pristao da pomognem Borisu da se kandidujem, gde smo u Beogradu pokradeni. Pokradeni smo u Beogradu jer, znate šta, kad vi u startu imate da možete zaokružite za neku stranku i sve i da to prežvrljate, pa zaokružite neko drugo, je to važeći glasaći list koji se broji. I da su u Beogradu u Skupštini noćima iz onih džakova To svakako ne bi smelo. Znači, vama smeta što je tu samo parlamentarna opozicija, što nema više... Pa ja vam kažem što se ponovo radi podela opozicije i što se razvodnjava priča. Znači, prvo moraju budu jasni politički zahtevi i da se zna šta se radi ukoliko se oni ne ispune. Treba da se ide prema izborima. Apsolutno treba da se ide prema... Ja, ovo će ovako samo se potroši šetnjom, traže se, mirni su protesti, traži se to i to. Ovaj, kao uvijek, obeća nešto, slaže, dobija na vremenu, sve manje. Zamaraju se ljudi i vide da nema efekta toga njihovoga nekoga... Šta biste vi predložili? Evo kad kažete da budu jasni zahtevi. Znači, pod jedan je predložio koji po kom kriterijumu taj u organizacijom odboru. Vidim da je i Vladeta Janković, ne znam, nisu tu njegovu rečenicu podlačili, koji se vrlo gospodski ponaša poslednjih godina, rekao da je pokušao da pomiri opoziciju. Znate, ali da nije uspevao. Vidim da je iz stranke Jeremića prešao prvo ovaj Isparčevac koji je u Skupštini Beograda, kako se zove, Jovanović? Nikola Jovanović. Nikola Jovanović. Pa posle toga Ponoš. Pa posle toga sad pokušava ovaj čovjek koji se veoma dobro ponaša u Skupštini, Aleksić, je li tako? Miki Aleksić treba da uzme stranku iznutra i su u dogovoru sa nekim tamo iz opozicije. Priča, ja se plašim da me ne proglase da sad delimo opoziciju od opozicije, već podeljeno na taj način. Stvarno, jednom treba da se ta gospoda pristoje i da vide kako se taj narod ponaša i da iskoriste njihovo i poštenje i energiju i sve, da naprave taj organizacijon odbor u kojem bi ušli iz svih strana kao opozicijonik, ne samo iz parlamentarnih, jer ti parlamentarne su iz one koalicije koja je bila oko Đilasa, sve proizišle praktično. Zašto ne bi Ponoš koji je dobio najviše glasova pojedinačno? Zašto ne bi Boris Tadić koji ima iskustvo predsjednika? Mi u Savezu kad smo birali novog selektora, uvek su prethodni selektori se prvo seli, videli, iznosili na stručni savjet svoj predlog ko bi to trebao da bude. Što sad da bude? To jesu pitanja za čelnike opozicije. I samo još, pošto ću morati... I samo još, da vam kažem, zašto ne bi neki ljudi, kako će se pojaviti, zašto Savo Manojlović, koji se pokazao ko kreni po kreni, vrlo uspešan čovjek, čega sad i on to taktizira, bira moment, ali on mora da dobije poziv da učestvuje tu. Zbog čega neki, oni tamo oko protesta koji se bave time, oni znaju od tih mladih ljudi ko je tu najtalentovaniji, najvispremniji, ko možda bude neki novi vođa, sad ja znam neki Đilas, novi od onih, u ono vreme kad je rekao Miloševiću da treba ulice, da treba podnese ostavku, ali... Znači, fali vam mladih ljudi i još voljela bih da zaključimo. Kad kažete zahtevi... Fali nam da se da prilika mladim ljudima. Znate, ja kad bi imao toliko milijardi, možda bi bio mnogo manje revolucionarno raspoložen, a sigurno puno pametniji nego što jesam. Ali ja mislim da imam obavezu da još jednom kažem i naglasim da bilo kakva privatizacija i upotreba ovoga proteste i ove šetnje ne smeja bude dozvoljena, da opozicija mora da nastupa jedinstveno sve stranke. Nema veze parlamentarne i van parlamentarne. Ovo je izuzetna situacija da se tu uđu još neki ljudi koji su se pokazali. Moje ime opozicije, daleko od toga, ja sam samo štete imao od ovih svojih nastupa i tako dalje. Ne smije se pomene i opozicijono, prvi sam ja diagnosticirao stanje ovog režima još 2012. Jer mi je bilo jasno iz njegovog bavljanja sportom i načina kako je počeo da nastupa, koji su mu metodi zavrtanja ruke, nepriznavanja, zaobilaženja istine i sve. I onda sam počeo i druge stvari da posmatra sa većom pažnjom, razumete, sa koncentracijom kojom je dala ta situacija iz mog posla. A to što ja protiv Srbije nikad nisam pričao
nikad van Srbije, a možda sam i trebao, sve tekstove i ono u nedeljniku gde je izvrnut naslov da se rekao da je Srbija kriva za građanski rat. Ne, Srbija kao najodgovornija zemlja koja je kontrolisala ovu, kako se zove, armiju, je bila najodgovornija da se izbegne građanski rat. Što su oni promenili naslov? To je vrlo jasno, kogod pročita, mislim da je vrlo jasno šta ste hteli da kažete. Vidim, sa velikom pažnjom sam u onako malo desnom listu hrvatskom objavio intervju koji sam autorizovao, koji nije prenesen ovde. Samo je stavljeno na sajt stranke, čiji ja nisam član, nego prijatelj u stvari Borisa Tadića. Znači, to što oni stavljaju naslove ovakve, pa se onda to igraju ping-pong, pa desni sa njih tamo prenesu, pa se vrati ovde. To je već naša moderna medijska scena. Mnogo vam hvala što ste nam bili gost danas. Hvala vama što ste me pozvali. Ne, baš ste, drago mi što ste došli. Dule Vujošević je bio među nama. E sad mi idemo dalje. Jedni su ih terali, a drugi su ih srdačnije dočekali. Možda bi tako ukratko mogla da se opiše poseta narodnih poslanika severu Kosova i Metohije. Reakcije svakako jesu bile burne, međutim i otvorile su pitanje šta je Kosovo za opoziciju, a šta je opozicija za Kosovo. Vest da su poslanici Miroslav Aleksić, Aleksandar Jovanović Ćuta i Danijela Nestorović u poseti severu Kosova odjeknula je kao bomba, a jedna je i bukvalno odjeknula ispred kafića u kom su sedeli. Ona šok bomba. I dok su ih neki napali, drugi su ih, kažu, dočekali raširenih ruku. Šta su im poručili, a šta zamerili? Ako izuzmem ove ljude koji su bili instruisani, koji su tu došli sa jasnim namerama da nas provociraju i dovikuju Acu Srbine i slične stvari koje smo imali ranije prilike da vidimo. Ono što je možda zamerka tih ljudi dole što se ne govori dovoljno u javnosti o njima, njihovim problemima, njihovim mukama sa kojima se suočavaju, nasilju koje se sprovodi nad njima i negde oni očekuju snažniju podršku Beograda, snažniju podršku svih građana i Srbije, i medija, i institucija. Ima li onda mesta za opozicione političare na Kosovu i Metohiji? U suštini bi, po mom ličnom ubeđenju, svaka poseta koja dolazi iz srpskih institucija, iz Beograda, trebalo da bude pozdravljena. Međutim, ono što je trenutno među građanima vlada i generalno društvo na severu Kosova jeste velika podeljenost i velika ostrašćenost prema svima, pa čak i prema onima koji zapravo nisu krivi za ovu situaciju. Tako da ono što se dogodilo pre nekoliko dana kada smo imali posetu opozicionih poslanika je zapravo pre, verujem, trebalo da bude okrenuto ka zvaničnicima srpske liste. Treba li pažnja opozicije u većoj meri da bude usmerena na ono što građani Srbije proživljavaju na severu Kosova? Bukvalno ih tamo love kao zečeve. I bukvalno su tamo ostavljeni na milost i nemilost Kurtiju, sami, prepušteni sebi. Dakle, mi moramo da brinemo o svakom građaninu Srbije, gde god on živeo. Da li živi ovde u centru Beograda, ili živi u Zvečanu i Mitrovici, ili živi u Gračanici. Dakle, mi moramo da brinemo o tim ljudima, jer su i oni, i njihova deca, i njihove porodice prepušteni sami sebi i bukvalno se bore da prežive dole u nemogućim uslovima. A predsednik Vučić je danas u Briselu, ali kaže da sa Kurtijem nema šta da razgovara. Nekako jutros pred polazak u celu priču o Kosovu opet upadoše i mediji United grupe. Kad vas napadnu u Šolakovim medijima i kažu aha, nisi uveo vojsku, da uvedemo vojsku, rekli bi vratio se nas u 90. i u ratove i u sukobe. Šta god da uradite, nikada nije dobro. Naše je da se borimo i da tražimo sve što možemo. Ja znam da je Srbima doteralo cara do duvara i da je prekipalo što ljudi u centralnoj Srbiji, pogotovo ovde u Beogradu, niti razumeju, niti hoće da razumeju. Srbi sa Kosova i Metohije pozdravljaju svakoga koji iskreno i bez skrivenih namera dođe da ih podrži u borbi za opstanak, poručuje jedan od organizatora takozvanog protesta protiv Vučićeve vele izdaje u januaru, Ivan Miletić. On je bio prisutan i tokom posete narodnih poslanika, a danas kaže da svi imaju isti cilj, da se zaustavi nasilje. Marko Novičić, Televizija Nova. I sada uživo idemo do Raške. Tamo je u 18 časova počeo novi protest Srbija protiv nasilja i na licu mesta je naša Katarina Radović. E sad, Katarina, vidimo da su građani počeli da se okupljaju. Koliko ih ima i kako je planirano da izgleda današnji protest?
Tako je, Majo, moram da kažem da Raščani zaista iz četvrtka u četvrtak se okupljaju ovde u centru ove Varošice i zaista svaki put je sve više njih na ovom protestu, pa evo, polako se dolaze, sve ih je više, a o tome kako će izgledati ovaj protest, koji su zahtevi onih koji se okupljaju svaku četvrtka, razgovaram sa Veljkom Rakovićem iz organizacije Kreni promeni, koji je organizator, jedan od organizatora ovog protesta. Veljko, dobar dan. Evo, polako pristižu svi. Koji su vaši zahtevi, kuda se šeta, šta očekujete od još jednog protesta? E, dobar dan, Katarina, dobar dan i vašim gledaocima. Ovo je sada, da kažemo, peti put da se okupljamo i da organizujemo proteste Srbija protiv nasilja, tačnije mi ih vodimo pod nazivom Raška protiv nasilja. Svakog četvrtka se okupljamo u 6 popodne. Protest traje nekih sat vremena. Mi imamo uvek zadatu maršutu u kojem se krećemo u samom gradu. Znači, prvo ide okupljanje u parku sa čitanjem zahteva. Zahtevi su kao i svuda u Srbiji, a to su, znači, tražimo ostavke ministra Bratislava Gašića i direktora BIA, tačnije šefa BIA Vulina. Takođe, tražimo, znači, smenu kompletnog REM-a i ujedno ukidanje nacionalnih frekvencija Pinku i Happy. To su oni, da kažemo, glavni zahtevi oko kojih se skupljamo, a ujedno i ostali zahtevi. Mi svakog vikenda, da kažemo, delegiramo i određene naše lokalne probleme, jer mi takođe trpimo ovde nasilje institucije i mi smo to svakako podveli po jednu kategoriju nasilja, a ono što je nama večeras aktualna tema jeste da ćemo večeras govoriti o toj regionalnoj deponiji koja je, evo, već toliko dugo goruća tema, jer mi trpimo nasilje institucije, jer godinu dana od potpisivanja memoranduma i, da kažem, ulaska u celu tu priču, mi nikakve više informacije nemamo, tako da ćemo večeras dodatno obavestiti građane, a ovim putem zahtevamo i od naših nadležnih da nas obaveste dokle se stiglo sa tim i da li će se taj isti projekat realizovati. Ova ekipa koja je večeras ovde redovno ide i na proteste, ide do prestonice, do Beograda. Tako je, Katarina. Većina iz ove ekipe, znači, se uključuje i na proteste po drugim gradovima. Sad, s tim što se ovo sad dislociralo, pa su ovi veliki protesti organizovani i u drugim gradovima poput Niša, Kragovica, Novog Sada i Beograda. To su protesti koji se organizuju subotom, tako da večeras ćemo praviti planove da li ćemo i mi se prebaciti za subotu ili da radimo i dalje preko nedelje da bismo mogli da pružimo podršku našim sugrađanima u borbi protiv ovog zla koji se svima nama dešava. Hvala puno. Očekuje svi koji su se okupili da počne ovaj protest. Majo, toliko iz Raške ostajemo, eto, da propratimo još jedan protest Raščana, Srbija protiv nasilja, odnosno Raška protiv nasilja, i prošetaćemo centralnim raščanskim ulicama zajedno sa njima. Hvala ti mnogo, Katarina, na tvom javljanju. A vi ostanite uz među nama, idemo mi kratko na reklame, onda slede ove teme. Zmije su unele strah među građane Novog Pazara. Specijalna izložba Expo 2027. Šta sve Srbija dobija ovim domaćinstvom i da li samo dobija? Nama smo ponovo, idemo do Novog Pazara. Posle poplava, tamo su se pojavile zmije i to u centru grada. Društvenim mrežama kruže snimci zmija koje su građani Novog Pazara snimili u brojnim naseljima. Stručnjaci navode da su jedan od razloga povećanog broja zmija na površini nedavne bujične poplave koje su zadesile grad na jugozapadu Srbije, ali i brojni infrastrukturni radovi u ovom gradu. Ovo je snimak koji je uznemirio građane Novog Pazara. Na njemu se vidi dugačka zmija koja se penje u drvo, a reč je o drvetu na šetalištu u neposrednoj blizini centra grada, tačnije u blizini zgrade sportsko-rekreativnog centra na kojem se svakodnevno okuplja veliki broj građana. Među Novopazarce uvukao se strah. Kako nije? Pa znate šta je zmija? Jeste strašno baš u centar grada da postoji zmija? Nijedno video nijesam, a nije me strah. Jer ja sam se selo čovjek. Strašno. Iskreno, ja nisam uplašena zbog toga što mislim da je to posledica ovog nekog nevremena i svega toga. Veruje se da zmije nakon dugotrajnih kiša i poplava masovno izlaze na površinu na suvo. Hitne službe Novog Pazara još uvek se nikom nije prijavio sa ujedom zmije. Mesta panici ni u kom slučaju nema. Ujeda nije bilo, barem nije bilo pacijenata koji su se javili hitnoj službi, koje su ugrizle zmije. Ukoliko se desi da nekog zmije ugrize, u letnim periodu to se dešava jer ljudi se bave poljskim poslovima, naročito oni koji rade u poljoprivredi, i mogućnost kontakata sa zmijama, jeli,
postoji, uvek bude sporadično ujeda. Sad nije bilo ujeda. Stručnjaci kažu da je u Novom Pazaru primetno mnogo više zmije nego inače u ovu doba godine. Za to je više razloga. Pošto svedoci smo da ih zaista ima puno, evo i ja kad dolazim iz Raške do Novog Pazara, primećujem koliko ima zmija. Pa rekla bih da su brojni faktori u to uključeni. Pre svega vidimo da se radi put Raška-Novi Pazar. Pretpostavljam, to su inače organizmi koji su jako osetljivi na vibracije i verovatno su te vibracije poremetile njihova prirodna legla i one, bežeći od tih vibracija, traže drugo sklonište. Drugi faktor svakako jesu poplave koje su opet ugrozile ta njihova legla i znamo da prilikom poplava dolazi često i do izlivanja kanalizacije, nažalost, kod nas. S obzirom da su zmije organizmi koji se hrane pacovima, miševima i tim sitnim glodarima, verovatno su u potrazi za hranom, pošto ima dovoljno sad hrane, jel te, na oko reka, izmilele. Ipak zmije koje su se pojavile u Novom Pazaru nisu otrovne i ne predstavljaju opasnost za građane, tvrdi biološkinja profesor dr. Bojana Veljković sa Biološkog fakulteta na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru. U principu ove koje smo videli na snimcima u pitanju je smuk i belouška. To su zmije koje nisu otrovne, tako da nema razloga zaista za strah. Dakle, u principu one napadaju samo kada su ugrožene, tako da ljudi trebalo bi samo da ih se klone, da ih ne diraju i u tom slučaju neće biti nikakvih problema. Kako je navela Veljković, ono što utiče na njihovu najezdu jesu i prirodni procesi. Se sada razmnožavaju i taj proces je trebalo da se desi ranije, ali ga je odložilo kišno i hladnije vreme. Katarina Radović, Televizija Nova, Novi Pazar.